Poštovani gledalci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Neće biti odlaganja početka grejne sezone, neće biti ni restrikcija, rekao je danas pomoćnik ministarke rudarstva i energetike Zoran Ilić. Objasnio je da preporuke nisu obavezne mere, već molba da javne ustanove, preduzeća, lokalne samouprave naprave svoj plan uštede. Državni sekretar u resornom ministarstvu Zoran Lakićević kaže za RTS da je ključ u promenama navika. Ističe da je sa samo 4 uređaja u domaćinstvu moguće uštedeti čak 20% energije, a to su bojler, mašina za veš, šporet i frižider. Pred nama je teška zima, ističe Lakićević i dodaje da su upravo zbog toga i donete preporuke kako bi se uštedila struja tamo gde je to moguće i to pre svega menjanjem navika. Ukazao je da su iz planova štednje izuzeti vrtići, škole, bolnice, ustanove socijalne i zdravstvene zaštite. Šef srpske diplomatije Nikola Selaković i njegov ruski kolega Sergej Lavrov potpisali su u Njujorku plan konsultacija Ministarstva spoljnih poslova Srbije i Rusije za 2023. i 2024. godinu. Ministar spoljnih poslova izjavio je da je delegacija Srbije završila veoma intenzivnu diplomatsku aktivnost u Njujorku u okviru 77. Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, da je održao ukupno 100 sastanaka na marginama tog zasedanja, a da je potpisano 12 sporazuma, protokola i memoranduma sa predstavnicima država sa kojima je imao priliku da se sastane. Sa Lavrovom se juče u Njujorku sastao i predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Na rasadniku u Staroj Pazovi prvi put je održana mini olimpijada Saveza mentalno nedovoljno razvijenih osoba autonomne pokrajine Vojvodine, a prethodnih 12 godina održavala se u Zrenjaninu. Kao i uvek, ovo mesto se pokazalo kao odličan domaćin koji je ugostio 55 učesnika olimpijade. Stara Pazova je prvi put bila domaćin mini olimpijade Saveza mentalno nedovoljno razvijenih osoba autonomne pokrajine Vojvodine. Prethodnih 12 godina mesto okupljanja olimpijade bio je Zrenjanin, ali i rasadnik Brest pokazao se kao odlično mesto za goste iz čitave Vojvodine. Takmičari su bili jako raspoloženi zbog druženja i sunčanog dana koji kao da je svanuo baš za tu priliku. Super, družimo se, ono okej. Okay. Šta je ono najbolje što doživiš na ovim olimpijadama? Da li je to neko prijateljstvo? Pa druženje više. Videla sam moje stare drugare koji nisam videla davno i jako sam srećena i uzbuđena što ćemo se družiti, igrati. Oni su i radosni i uvek kad se vraćamo s ovih olimpijada, maltene svi su nasmejani i pevaju. Bilo je 55 takmičara podeljenih u 9 ekipa koji su se takmičili u 6 disciplina i, kako kažu organizatori, pravo je zadovoljstvo biti deo zajednice. Na ovim susretima oni nađu svoju neku, kaže, srodnu dušu. To su neka prijateljstva. Kaže kao, ej, poznajem te, videli smo se tamo, ej, igrali smo ovu igru tamo zajedno, jedni protiv drugih ili kako. Ili malo ne, nekada i samo to stajanje jedno pored druge, oni uhvate se, zagrle se, to kažem, pomaze se po leđima i kao, ej, ćao drugar, tu sam, ja i ti. To je za njih jako puno znači. Vesna Gavrić, sekretar Saveza udruženja za pomoć mentalno nedovoljno razvijenih osoba u autonomnoj pokrajini Vojvodini, navodi da je cilj ovog okupljanja važnost učestvovanja bez obzira na uzrast i psihofizičke sposobnosti. Oni koji organizuju mini olimpijadu za tu populaciju moraju imati u vidu njihove sposobnosti i predvideti takve aktivnosti koje neće za njih biti suviše zahtevne. To je veliko umeće naših kolega koji se bave, mi kažemo, difovci i oni su aktivni u udruženju Stara Pazova i poznaju svoje članove, pa samim tim nekako poznaju posredno i članovi drugih udruženja. Predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović čestitao je na uspešno realizovanoj olimpijadi i naglasio da ukoliko Stara Pazova bude domaćin i narednih godina, potrudiće se da bude sve bolja i bogatija organizacija. Moramo svi da se potrudimo i učinimo da ta deca ne osete toliku razliku i da imaju iste uslove, pogotovo ako ovim sportskim aktivnostima gde oni dovoljno je da naprave jedan korak i da mogu da se pokrenu koliko toliko kada su posebno smetnje u fizičkom smislu,
i Stara Pazova koja je zaista posvećena tome, znamo i za školu koja je jedna od najrazvijenijih i najnaprednijih škola u Srbiji, tako da radujem se organizaciji koja je ovo organizovala i zaista se radujem da to bude u Staroj Pazovi. Mini olimpijadu podržali su opština Stara Pazova i Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, ali i brojne humanitarne organizacije i udruženja lokalne samouprave. U nedelju 25. septembra u Surduku održat će se 29. po redu Fijakerijada, jedna od najmasovnijih u Vojvodini. Na ovoj manifestaciji pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova učešće će uzeti preko 100 takmičara, a bit će prisutno preko 1000 posetilaca i ljubitelja konja. Pored lipicanera, takmičiće se i konji frizijske i KVPN rase. Manifestacija će početi prolaskom fijakera kroz selo, gde će se zajedno sa Bratskim konjičkim klubom iz Banatskog Karađorđeva u 11.30 položiti venci kod crkve Svetog Nikolaja u centru sela. Potom će se na terenu fudbalskog kluba Borac u 12 časova održati kulturno-umetnički program nakon koga počinje takmičenje, i to u kategorijama dvoprega i četvoroprega. U revijalnom delu prodefilovaće mladi takmičari takođe sa dvopregom i četvoropregom. Takođe u nedelju održat će se manifestacija Dani Ruzmarina u Golubincima sa početkom u 14 časova. Organizator ove manifestacije je Udruženje građana Ruzmarin iz Golubinaca, koje postoji 7 godina, a za samo 6 godina, koliko se takmiče širom Srbije i regiona, mogu da se pohvale sa preko 170 pehara iz raznih kategorija. Ovo mesto je u ruzmarinskom delu Srema, a Miodrag Mija Erceg, predsednik udruženja, objasnio nam je da se ruzmarin u 9. mesecu rasađuje i karakteristično je da u ovom periodu pušta plave cvetove, što mnogima nije poznato. Uz ruzmarin su se dešavali najlepši događaj, i to jest svatovi su se kitili njime, i to je još jedno lepo značenje koje ima ova biljka. Na danima ruzmarina učestvovaće 25 ekipa iz Srema, Vojvodine i Republike Srpske, koji će uzvratiti posetu Golubinčanima. Svako udruženje će pokazati ono što najbolje ume, a na štandovima će se moći videti slani i slatki kolači, kiflice, razni ručni radovi. Najbolji će na kraju biti i nagrađeni za svoj trud i rad od strane stručne komisije. Sutra postepeno povećavanje oblačnosti sa jugozapada i zapada zemlje, a posle podne i uveče mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom na severu, zapadu i jugozapadu zemlje. Najniža temperatura od 3 do 12, najviša dnevna do 25 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji.